Aj. Páv, dobrý den. Što da ne, jer mi se ne vidi rupica na majicu. Gde? Ne, se ovo ovdje, ali ne vidiš. Ne, čuti. Veliki pozdrav svima. Veliki pozdrav svima. Ono što smo mi primetili jeste da je žiri tokom... Veliki pozdrav svima. Veliki pozdrav svima. Stigo smo do kraja. Yes. Kako se osjećaš? Pa kao da je trajalo za uvijek. Pa jest. Pa jest. Kako ti se čini? Pa super, evo to što smo odabrali, vidim da su se svi manje više složili. Da, da, baš je bilo onako jednoglasno, nisam baš očekivala toliko, ali... toliko jednoglasno. Da, da. Ali, pa dobro, u principu jesu bili najbolji, stvarno. Pa da, svi o, odazvali su se na zadatku. I, o, pa dobro, bilo je fun. Jest, jest. Vam je bilo i zabavno, da, da se kažem, fane nama koji sedim i časkamo. Nije, ali gledam se zato što... kao montiramo svo vreme i svo vreme smo u tim epizodama i nekako su mi ti ljudi onako prirasli k srcu. To je ta muka. Jesu, majke mi, onako da se družim svo vreme sa njima, bukvalno. Ali dobro, ne, bilo je, bilo je. Bitno da se nisi zaljubila. Nijes. Da, aha, dobro, ne, da otko znam, možda se tu raskinu neke. Pa ima ko jeste, ali nećemo sad o tome. Da se raskinu tu neke situacije. Dobro, dobro. A sad mi daj njen broj. Ej, da viš da sve imaš. Ali dobro, da. Čekamo ubrzo možda nešto novo. Pa, ja se nadam jednom kratkom odmoru, pa onda udri do kraja. Pa, možda možda se priprema za sljedeću. Dobro, u svakom slučaju svi su se trudili. Bili smo neke jako dobre komade koje možda, mislim da je tu sad negde i iskustvo i neke druge stvari uticale da pojedini komadi koji su bili jako dobri nisu možda bili iskombinovani na pravi način, ali... Da, da, to svakako. To je sad opet pitanje od osobe do osobe, ali dobro, svašta je bilo tu, svašta se videlo. Jasno. Bilo je svima zabavno, nadam se bilo i takmičarima zabavno. I evo sad je ta sledeća kampanja, pa mogu ljudi da gledaju i outdoor, šta se radilo i ta. Koji mi se ti najviše svidio? Ja sam se dvomila nešto, ovaj military ili college, ali mislim da... Da, mi smo negde bili između rock smo znali da je načina, ono, teritorija suverena i to nismo htjeli da diramo. Znači, rock... Svakako smo slepi, sad smo slepiji posle ovoga, šta smo vidjeli. College, rock i military su nas oduševili, znači, potpuno smo pod utiskom. Ostalo, još terapije preporučujemo. Dopada mi se, favoriti su mi rock stil i dopada mi se college stil izuzetno. Da, ovi par. Pa meni i oni par koji ima onaj neki military army. I military je super, da. Meni su omiljeni miljenici moji su military. Onda rock devojke, one su realno izdominirale. I college. Meni je rock the best. Pa dobro, meni military. Baš rock is the best. Tako da sve u svemu vrh. Utisci su odlični, super smo se proveli, pozitivna ekipa, imali smo žurku ovde, tako da super je bilo stvarno. Pozitivni ljudi, profesionalni pre svega, tako da je odlična stvar. Super, malo pomalo smo umorne, jer, jel te, nismo profesionalni modeli, ali smo dale sve od sebe, bilo je fenomenalno. Moj utisak je super, ekipa je super, organizacija takođe, sve na najvišem nivou. Utisci su super, bilo je malo napuno, dosta je trajalo skoro ceo dan, puno fotkanja, a eto, tek prvi put smo se slikali,
ali sve ukupni utisci, lepa ekipa, dobra organizacija, dobri ljudi, tako da što se mene tiče je prezadovoljno. Isto, ljudi su stvarno jako prijatni i jedno vrlo lepo iskustvo. Pa ja mislim da smo se generalno svi parovi koji su izabrani da ste super snašli, ali vidjet ćete na fotografijama. Uživali smo. Igrali smo, tako kažemo. Super je bila sama ekipa i atmosfera je bila sjajna. Što se mene tiče, uz malu pomoć naravno tima koji je bio sa nama iz Wanna Be magazina, koji je profesionalan i, kao kažem, svi dobri ljudi, s obzirom da je prvo slikanje, jako se dobro snašao. Pa, mislim, ja sam zbog komentara bila jako potresena. Nisam mogla da spavam, ali posle par dana mi je bilo bolje. Bilo mi je super. Ja neću komentarisati žiri. Za Milana i Radu nećemo praštati. To ne opraštamo, to za Milana i Radu nikad. Žiri je naravno imao kritike, mi smo to dobro podneli, sve više bilo je simpatično i dosta kritika smo usvojili. Više u svoje ime? Da, u svoje ime. Ivan je to malo teže podneo, ja. Vrlo ste negativni. Spremni? Jesmo, da, šta radimo? U utiskus. Još se ovaj... Nećemo 3-4 sata. Pa pričam, ajde snimajte. Utisak je... Imamo utisak. Imamo utisak. Pod bioenergijom smo. Jes, znači, lečimo se. Lečimo se. Platili smo. Fenomenalno je bilo. Ok, iskreno, veliko mi zadovoljstvo da imam prilike da vidim da ipak ovde na našem tržištu... Nešto se dešava. Očekivala sam iskreno ljude koji su malo groznije da se izrazim stilizovani. U suštini vidim da ljudi prate trendove. Ja sam da su oni zavljali u svom tom preslačenju. Koliko mi komentarišući njihove rezultate. Realno. Fenomenalan show, stvarno mislim. Molimo zovite opet. Molimo zovite nas opet. Nina, još jedno dete. Čestitamo. Čestitamo. Ajde. Prijatno, lako noć. Ako može spavate vi. Spavajte. Probajte. Probajte. I mi ćemo. Sviđa mi se show, sviđa mi se koncept. Dopada mi se to što se vidi da ljudi imaju stila, ali da prosto nemaju kod kuću u svojim garderoberima materijala da to pokažu. I kod nekih se jako lepo vidi kako umeju. Odnosno, kod nekih kako ne umeju, kada imaju na raspolaganju dobre dizajnirane komade i super brendove i super stvari, kako to umeju da pokažu. Pa blizakinjo! Blizna. Bliznaci, kako ti se čini sve ovo blizna? Pa meni je ovo so much fun. So much fun. Strava je, zanimljivo i mislim svi kandidati su baš svi ljudi. I meni isto i ono, poprično sam iznenađena kako su te cool ljudi prijavili. Strava. Da, i zanimljivo mi je... Mada ja kapiram da će ovi ljudi o kojima smo pričali, da čim su hteli da se prijave za ovu vrstu show programa, da su negde spremni da čuju kritiku. Mislim da je to, jer je to negde najbitnije da smo mi njima nešto dali, da će oni možda nešto iz toga naučiti. A čim su se prijavili, znači valjda hoće da čuju. Si upalio s njima? Jesi. Evo, nadice. Si to opsovala sada u eta? Kako da smo prosti? Hoću da te tučem kad dođemo kući? Rekla si se u piću sam, neće ti nemoj da koristiš to što si sad očela, ne znači da treba tu da psuješ. Treba mala deca ovo da gledaju. Dobro, sad je to mnogo. Jao, ljudi, dajte nešto da ispaknemo oči, ajde. Ukoliko želite da mi budemo nova zaštitna lica Fresh & Friends... Ja sam te smanjio ton. Ja sam ugasio ton. E, nis. U mozgu si ugasio ton. Jel' tako? Ova supa, kakva kasirka, kad je sve dužno poštovanje kasirki, kasirka je modna ikona za ovo, onda čoče ima uniform gradi na kasi. Ukoliko želite da mi budemo novo, novo. Ukoliko želite da bi... Ma zašto opet? Čekaj, ko će još da me zove? Tito? Ajde. Ukoliko želite da mi budemo nova zaštitna lica Fresh... Fashion and Pen. Kako oni da znaju šta je crveni tepih? Crna ti.
Ukoliko želite da mi budemo nova zaštitna lica Fashion and Friends kampanje. Fashion? Fashion, ne znam šta mi je. Čak mislim da bolje izgledaju bez garderobe nego sa garderobom. Znao sam! Ali dobro, eto, ima novih projekata pa ćemo se družiti tu. Prijavite se, družit ćemo se još. Slavno, budite hrabri sa prijavama. Ćao!